Ana Korać imali seksualni odnos. Ne, to nisam rekla. I da za uzvrat dobiješ, samo trenutak, i da za uzvrat od drveta mudrosti dobiješ spot. Da sam rekla da su Janjoš i Ana imali seksualni odnos, to nije tačno. Moj dobro večer, Isidora, pre svega, dobro večer svima u studiju i svim gledalcima. To nisu bile moje izgovorene reči, ja sam ovako rekla drvetu, da sam pre par nedelja videla da se Janjoš spušta niz stepenice, nakon 10 minuta sam videla Anu, koja dolazi, a da su imali seksualni odnos, to nisam izgovorila, to je bila moja tajna i to je to. Eto. A spuštili su se niz stepenice da bi radili šta? Ja ne znam šta su radili, ja nisam bila gore, znači da, ja sam samo rekla, gore, A serem ti se u spot, ti se serem u spot. Pa ljudi, ali moguće postoje ovakvi ljudi. Je spot te živo da ti je. Prva je Saška to rekla meni. E, Saška, sad ti verujem i kad čujem još Teodoru, Janjoš, zato je htio da preskoči ogradu, kad je bio tek za usta prak raspa. Onda je došlo, ja sam ovako, to je jedina prvo. Prvo ćete mi nekoga miću od blata, zapamtite, od blata ćete da me pravite, hvala. Jel mogu sad ja? Ja sam čekala da me pitate ovo. Teodora govori istinu, ja Teodori verujem. Teodora je kada ti imala seks i imao je seks. Nije rekla to. Jel može samo, moment. Znači, ja sam čekala da me ovo pitate, da pre svega objasnim i ovde ovim ljudima. Anđelo je imao potrebu da se obrati Janjošu pre svega ovoga. Rekao mu je šta sam ja rekla kao tajnu. Je možda tišina? Znači, ajde. Hvala. Znači, to je bila jedina tajna koju sam ja znala. Zaista se ne bavim ovde ljudima. Imala sam tu priliku da vidim nešto što je meni bilo čudno i onako... Ja mi su duovnima u naviju, duovnima! Miki, ovo što nisam rekla da su imali seksualni odnos, već svi znamo... To je uopšte poznata stvar ovde! Pa to i želim da kažem, što svi čute ili govore sa strane, mislim da to uopšte nije tajna, to je jeste. Ali javna tajna. E, mogu ja da kažem nešto? Kada bi ti dobila nešto, to kada bi ti... Prva, ja, ko se ono sa Janjošem rekla. Da mi nije poznao, ja bih rekla. Eto! A otkud vi znate da tamo nema skrivena kamera? Ima još poznao. Alo! Da, pa da. Sačekaj, ovo ljudi, uopšte nije bilo pitanje seksualne... Ne, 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 to se ne može... Ne, ne možeš da objasniš uopšte. Ne možeš da objasniš ljudima, alo, stanite. Znači, ja seks nisam spominjala, niti bi uopšte to sam nemovala. Nismo čega ovdje... Pa ne možemo... Boli me ovo šta misli, to...